Winchester, znači to, svaki put kad pogineš ćeš dobiti drugog heroja random. I nemoj ginut. Ja bilo kog čovjek. To je sve na kog izabereš, tu ti je svaka smrt novih heroja. Da. Na bilo kada uzmeš dobit ćeš random tak i tak. Ne, dobit ćeš random, dobro. Možda ovo ćeš ako se skrumpaš, ali u principu je random. Ma nema šanse da dobiješ. Dobro, dobit ćeš. Samo ovaj šum. Kako si dobio? Ja. Šta je pristico? Uski. Ano, uši se gleda. Da. Kako puca na njih, ubijam ih. Ma nek on sam puta po nama. Get over here and heal up. Ne znam. Daj razbog. Da se znači možete razbog. Idemo Maker je tamo. Da si joj. Drži ga Vuk. Da si joj. Sorber ne mogu. Slurite mrtvo. Basti ali mrtvo, svi su mrtvi, udite da. Ovo je sve. Učite na point. Ajde, kepaj. Pište. Kepajte puni. Daj, di ste bok te, retardirani. Na oni kvove, samo se želiš. E, junket, uuu. To je Reaper ide, izvojite. Reaper, Reaper, ne zavrti. Lendo. Moram se postaviti za hajnu. Ena point, vidite. Destiny has drawn me to the objective. To ti je ono... Ovo je bilo. Nema ga stisati. To je lagano bilo, ne?